Milovan Jakovljević dve decenije prodaje lubenice iz Idvora koje proizvodi Bojan Putić. U naselju Ruža Šulman je sa slatkim idvorskim lubenicama od 1. jula pa sve do 10. avgusta. Milovan kaže da svi Zrenjaninci znaju koliko je ukusna ova lubenica, te pristižu i kupci iz drugih delova grada. Mi smo pričali o tome kako treba da prepoznamo slatku, ukusnu lubenicu, a da ne pogrešimo. Koji su vaši saveti? Pa, savet je moj da jedino otvorimo, da probate i onda nema greške. Ako je dobro, uzimate, ako nije, kontanjer. Ali su dobre, dobar je vlasnik, dobar proizvođač, tako da nema sumnje. Garantujem i lepi slatke. Prodajete ovde i dinje i one su iz Idvora? Jesu, iz Idvora. Ovde vas znaju svi sa Jule i sa Ruže, jel dolaze iz drugih delova grada? Dolaze sa Bagljaša, dolaze sa iz Šumice, dolaze iz Dolje, dolaze iz od autobuske dole. U stvari, dobra reklama, dobra lubenica, onda čuje se i dođu sa svih strana. Kako se kreću cene lubenice? Cene lubenice se kreću sad, evo, 50 dinara po kilogramu, a dinje 80. Tako da. 20 godina uopšte nije malo i za to vreme su se izgradili mnogi marketi. Da li su oni vama konkurenci? Pa ne, nisu, jer marketi su poznati da uzimaju na veliko i uvoz iz Grčke, iz Albanije, sve to, ali dok dođe ovde to uvene, nije to to. A ipak ima neku posebnu draž kad ovako kupimo lubenicu na ulici? Pa normalno da ima, ipak tu se prepoznaje seljak i tako, znači čist proizvod njegov, seljak je tu i nekom je drago da vidi. Dolazim svakodnevno, a iskustvo mi je pozitivno, uvek kupujem ovde, najbolje su i tako, živim tu preko puta. Kupujete i dinje i lubenice? Ove godine samo dinje, jedne godine dinje i jedne lubenice, ovo je godina za dinje. Što se odlučujete baš ovde da kupite? Pa probao sam na par mesta i ovde su najslađe i tako. To me opredeljuje da kupujem ovde. Mi smo se u dobar ukus ove lubenice i uverili, a ako je još uvek niste probali, toplo vam preporučujemo. Koliko je udruživanje poljoprivrednih proizvođača značajno svedoči primer Carske bašte. Sa poljoprivrednog gazdinstva Molnar odlazi svež, ukusan paradajz koji je primamljiv i svojim izgledom, a ono što ga karakteriše jeste biološka zaštita. Ovogodišnje proizvodnje PG Molnar u kooperaciji Carske bašte napravio 1 hektar paradajza i kao što vidite, trenutno svake nedelje od 20 do 30 tona paradajza izlaze iz našeg gazdinstva i to generalno sve u Carsku baštu se završi. Što treba znati našeg paradajza? Da je rađeno sa full biološkom zaštitom. Uneli smo i bumbare, sa njima smo, s pomoć bumbare smo radili oprašivanje, onda uneli smo i predatore koji su nama omogućili zaštitu. Tako da bilo kad dođe neki kupac pobere sa biljke, na primjer paradajza, to je 100% zdravo. I što isto treba znati, mi prirodnim putem sazrevanja nosimo naš paradajz na tržište, znači slobodno preporučujem svakome, od deteta do starije osobe, do sportiste, naš paradajz, jer ima ukus, kvalitet i kao što vidite, ne koristimo nikakve pesticide, nikakve otrove. Jedino što je sad problem da je niska cena. Trenutno na tržište pala cena na 20-30 dinara. Malo i uvoz tu uticalo, a biološka zaštita to je značajno zbog zdravlja kupaca. Da naš paradajz nema ostataka pesticida, bilo ko uzme slobodno može da ispituje, ali mi isto vršimo svake nedelje ispitivanje u Carsku baštu, nosimo u institut u Novom Sadu i mogu reći da ako uzmemo jedan biološki paradajz iz proizvodnje, iz organske proizvodnje i uporedimo sa našem, znači jednako će da bude ostataka pesticida. Ali to se još ovde u Srbiji se ne ceni i ukus, ali nadamo se da će doći i to na redu kupaca. I ovaj naš paradajz možete kupiti u Carsku baštu i u Gomeksovim prodavnicama. Tražite slobodno naš paradajz i tražite tamo zaposlene, hoću paradajz sa oznakom PG Molnar i
uvek ćete dobiti isti ukus, isti kvalitet i garantujemo da je to sigurno ispravno i zdravo. Širom Vojvodine i Srbije u svim Gomeksovim prodajnim objektima možete pronaći ovo ukusno i zdravo povrće koje dolazi sa poljoprivrednog gazdinstva Molnar i iz Carske bašte. Pošto smo ovu emisiju posvetili priči o stočarstvu, nalazimo se u Orlovatu na poljoprivrednom gazdinstvu Prohaska. Sa nama danas Tanja Prohaska, a vi znate da se ova porodica bavi i stočarstvom i ratarstvom i ove dve grane poljoprivrede, kako je praksa pokazala, ne mogu jedna bez druge. Tanja, dobar dan i dobrodošla u našu emisiju, ali pre svega ja želim tebi da se zahvalim na gostoprimstvu. Hvala i vama što ste došli i bolje vas našli. Evo da počnemo od najaktuelnijih tema, ova kiša koja trenutno pada, pa zato sedimo ovde i nismo na njivi. Kako će delovati na ratarske kulture, jer svi su već digli ruke od kukuruza, sa suncokretom je nešto bolja situacija? Pa ja moram da kažem da ova kiša pogoduje kukuruzu, znači očekuje se da kukuruz koji je sada u fazi nalivanja zrna, da to pospeši nalivanje i da to bude zaista solidan prinos. Kažem, ratari se nadaju da će biti upola dobar prinos kao prošle godine, tad bi bili zadovoljni, recimo. Ja moram da kažem da 35 dana nije bilo kiše, da je to skoro uništilo usev kukuruza. On se sada pridigao zahvaljujući i ovoj kiši i onoj prethodnoj koja je bila, tako da možemo da očekujemo solidan prinos. Što se tiče suncokreta, pa kad imate fabriku na otvorenom, onda je sve pod znakom pitanja, tako da za suncokret stvarno ne znam šta da očekujem. Ali tu se najavljuje neka dobra cena za sada. Jeste, cena kukuruza se najavljuje, ja mislim negde preko 50 dinara po kilogramu, tako da sa tom cenom, ako i rodi solidno, možemo biti zadovoljni. Kakva je situacija što se tiče pšenice? Proizvođači su prijatno iznenađeni, kako ja to uvek volim da kažem. Jeste, mi smo bili prijatno iznenađeni, pšenica je lepo rodila, cena je standardno, ja bih rekla, loša, jer kada pogledate koliko je skočila, znači jeste ona skočila u odnosu na prethodnu godinu, ali ako je recimo uporedite sa cenom naftnih derivata, koji su sastavni deo proizvodnje te pšenice, moramo da kažemo da nije ni blizu skočila koliko bi trebalo da bude. Što se tiče stočarstva, tu se pojavljaju standardni problemi i loša cena mleka, međutim, čini mi se da je ove godine zaista, odnosno u ovom nekom periodu, to uzelo maha prilično i da je zaista loša situacija u ovoj oblasti proizvodnje. Cena mleka je standardno loša, od 26 do 28 dinara, što je zaista jako malo. Kada uvrstite da ta proizvodnja je zaista teška, to je 365 dana godišnje, mora da se radi, znači nema stajanja, nemate praznike, nemate vikend, nema godišnjeg odmora, odlaska na more, to sve možete da zaboravite kada imate stočarsku proizvodnju. Bilo da su tu u pitanju krave, kao kod nas, ili bilo koja druga stočarska proizvodnja, u smislu svinja, ovaca, koza, sve jedno. Stočari, što se tiče mlečnog govedarstva, nisu zadovoljni cenom, nisu zadovoljni ophođenjem same države prema proizvođačima. Smatram da država sve više radi na uništavanju stočnog fonda i to nije sad od pre 5 godina ili od pre 10, to traje. Znači, i većina malih proizvođača je već odustala, sada su počeli da odustaju oni koji su pre su odustajali oni koji su imali 5 do 10 grla, sada su počeli da odustaju oni koji su imali 15 do 20 grla. Samo je pitanje vremena kada ćemo i mi srednji odustati. Znači, ja nas nazivam srednjima jer to je 50-ak muznih krava i nije neka cifra, znači da je to 150, onda smo bili recimo veliki, a ovako smo neki srednji, ali eto, još uvek se borimo i trudimo. Suprug i ja smo mlado poljoprivredno domaćinstvo, znači imamo malu decu, tu smo na selu, ostali smo na selu, pa nadamo se da će država negde prepoznati našu borbu i da će stati iza nas. Kada kažeš borba, na šta konkretno misliš, kako izgleda ta borba, da li država ipak daje neke podstice koje vama znače?
Pa država daje podsticaje, znači dobijemo 7 dinara po litri mleka premiju, međutim ta premija konstantno kasni. Znači evo u junu mesecu smo dobili, barem što se tiče našeg gazdinstva, znači čitam po internetu da neka gazdinstva još uvijek nisu dobili za prvi kvartal. Znači, za drugi kvartal još uvek nismo dobili, sad bi nam te pare pogodovale da se dalje razvijamo, znači da dalje pripremamo hranjivo za stoku kako bismo spremni dočekali zimu. Jer sve je to vrlo teško i teško sastavljamo kraj sa krajem i bukvalno mi od tih para samo krpimo rupe. Znači, nema tu neke zarade pa sad kao profitirali smo. Ne, to samo krpiš rupe. A ti si i član, ako mogu tako da kažem, lokalne akcione grupe za Potamišje. Kako tebi to sve izgleda? Mi smo i o tome govorili u našoj emisiji. Koliko sve to unapređuje život na selu i uopšte poljoprivrednu proizvodnju u vašem slučaju? Pa što se tiče lokalne akcione grupe za Potamišje, zaista se trudimo da se nešto uradi, da se doprinese selu, međutim to ide jako sporo, zato što država još uvek nije propisala sve neophodno što treba kako bismo mi to pokrenuli i kako bismo barem neka sredstva koja pružaju fondovi Evropske unije uložili u ruralni razvoj, uložili u selo. Pošto si žena preduzetnica, da li taj status za tebe ima neko posebno značenje, odnosno za vaše gazdinstvo? Pa ja sam vrlo ponosna na sebe što sam preduzetnica, što sama sebi obezbeđujem novac, znači ne zavisim ni od koga, nemam šefa, tako da sa te strane sam vrlo ponosna. I imam veliku podršku, naravno, supruga koji stvarno, kad god treba, on uskače i menja me gde god treba. Pošto je situacija ovakva kakva je i veliki su problemi sa kojima se suočavaju poljoprivredni proizvođači, šta očekujete u narednom periodu? Pa ja u narednom periodu, čovek se stalno nada, inače bi, znate, svi digli ruke i odustali od svega, najlakše je odustati i ja se nadam da će nam biti bolje. Znači, ako bi udruženje za mlečno govedarstvo obezbedilo neku garantovanu fiksnu cenu mleka, znači neku minimalnu fiksnu cenu mleka, znači ispod koje ne mogu prerađivači da plate mleko, onda bi to možda i značilo u daljem procesu proizvodnje i razvoja stočarstva. Ako ostane ovako dobre cene, možemo se nadati nečemu dobrom. Pa ako poboljšaju cene, znači cene su sada što se tiče i mleka i što se tiče pšenice vrlo niske. Znači, ako bi se te cene skočile, jer pogledajte, malina je od prošle godine sa 200 dinara, ove godine niste mogli da je nađete ispod 400. Znači, to je 100% gore. Pokažite mi koja je to kultura kod nas je skočila 100% gore, što se tiče ratarstva, recimo. Nijedna nije skočila 100%. Verujte mi da bez malina možemo. A ne znam kako ćemo bez pšenica, ako je sledeće godine niko neće sejati. Tanja, hvala ti puno što si danas bila sa nama i ja se iskreno nadam da će oni koji treba da imaju sluha imati sluha za vaše probleme. Hvala i vama. Nandor i Magdalena Torma iz Zrenjanina bave se pčelarstvom 30 godina. Za Nandora pčelarstvo je porodična tradicija, a Magdalena je udajom za njega počela da uči o pčelama i danas kaže da uživa u svom poslu. Svaka godina za proizvodnju meda je drugačija od one prethodne, a Nandor se usvrnuo na sam početak svoje proizvodnje. Ja se bavim aktivno 30 godina. Prethodno je i moj otac imao pčele, tako da sad čak i moj sin isto radi pčele. Sad valjda će i unuk. Uvek su se menjali uslovi, svake godine drugačije, tako da kažem, nekad je otac drugačije pčelario od nas. Nekad smo imali po košnice više meda, a danas nemamo četvrtinu meda, tako da treba opet da opstanemo
kako tako da opstanemo, da imamo meda. Mi brojimo danas košnice 200 aktivne košnice, a ostali su rojevi za sljedeću godinu. Kakvi su bili prinosi ovogodišnji? Prinosi su bili jako slabi. Na bagremu smo imali samo oko 4-5 kg po košnici. Isto tako na uljanoj repici, na lipi isto 4-5 kg, a sad od suncokreta očekujemo oko 20 kg. Ni prošla godina nešto nije bila naročito naklonjena pčelarima. Kakva je razlika u odnosu na ovo? Znate što je, prošla godina je bila jako kišovita. A sad ova godina je jako topla bila. A proleće je bilo jako hladno. Pa se pčele nisu razvile kako treba za bagremovu pašu. Zato nije ni bilo toliko bagrema, pčele su bile slabe i čak i se odrazilo na tokom sezone isto. Ovo je jedan od slabih kontajnera pčela, tako da kažem, odrazilo se sve što je bilo hladno proleće, hladna su bile noći, tako da pčele nisu mogli da se razviju koliko toliko. Svaka godina je specifična za sebe i dosta mi govorimo o vremenskim prilikama, o njihovom uticaju na celokupnu poljoprivrednu proizvodnju. Kakva treba da bude idealna godina da bi pčelari rekli, e sad je ovo dobro vreme? Pa, treba da bude toplo proleće. Neka smo išli u aprilu, smo išli na uljanu repicu, tople su bile noći, pčele su mogli na uljanoj repici da se razviju za bagrem, a to je sad izostane, jer jesen je duga, tako da posle ovog suncokreta nema više paše, mislim nema veće paše, tako da jesen je dugačak, imamo još 3 mjeseca, možda i 4. Tako da sad dolazi prihrana pčela, ovo je kraj ove sezone i početak sljedeće sezone. Kada treba obaviti prihranu? Čim prestane paša, treba prihraniti pčele da matice još snesu jaja do kasne jeseni. Koristimo subvencije, koristimo ove od SPOS-a. Pa je trenutno cena meda, jeste zadovoljni? Trenutno je dobra cena meda. Dobra cena meda, ali uvek je onda dobra cena kad nema meda. Tako da tu je na veliko 7-8 evra je bagremov med. Mi idemo od paše na pašu, tako da od proleća smo bili na oprašivanju, posle oprašivanja odmah na uljanu repicu, posle na bagrem, posle na bagremac i na lipu i sad na suncokret zadnje. Onda koje sve vrste meda možemo da probamo kod vas, da kupimo? Sve ove vrste bagrema, uljane repice, sad smo imali dosta količine bagremca, lipe, suncokreta, to je asortiman naš. I svi su sortni medovi, tako da nema da ima i suncokreta unutra i šta ja znam i lipe, nego svi su medovi čisti sortni medovi. Magdolna je velika podrška svom suprugu, a zadužena je i za plasman. Ona nam je ispričala kako je zavolela pčele. Mislim, dok ne upoznaješ pčelu i ono dok ne zavoliš, dok se bojiš pčela, dotle nećeš da kreneš i da pomisliš na to. Ali to vremenom kad vidiš da suprug je hteo, ja eto nisam bila upoznata sa tim, niti sam me toliko koristila, i onda, ali vremenom vidim da on ne odustaje, nego ima... Pre bilo i više prinosa i sve se i lakše pčelario, više meda bilo. I onda me je to privuklo, pa što da ne, ako već ima toliko dobre prinose, zarada ima lepo, a još ideš i u prirodu. Ideš u prirodu, tamo, vamo, i onda to,
E, posle toga možda jedno 5 godina sam se tako dvoumila i malo njega ostavio da on ide sam, i posle sam se i ja eto uključila i ostala sam bez posla. I onda šta ću, pijaca, tamo valmo, i onda smo počeli tako da radimo zajedno. Deo posla je pakovanje. Prvo dođem, njemu tu pomognem što normalno treba, dodaj ovo, donesi ovo, odnesi ovo. I kad vadimo za vrcanje opet oduzimam ramove, dodajem mu šta mu treba i onda ići na pijaci, sve to plasirati, prodati. I to je moj deo posla, uglavnom prodaja. I uživate u tom poslu? Da, sad mogu reći da, uživam, idemo. Kako ne bi bilo kad ideš, ideš na uljenu repicu, gde god da je, to priroda je, pa onda ideš na peščaru, to je opet lepo, i kada neka šuma kad cveta, to miriše, to treba osjetiti, to ne možeš ti opisati kako onda šuma miriše, pa onda da ne kažem na lipu. Pa to je jako lepo. Obično kad odnesemo pčele, odvučemo kampericu i onda tako budemo 2-3 dana tamo, pa onda dođemo na dan, dva kući, pa opet idemo. To je kao neki godišnji odmor, a usput malo i čeprkaš, malo i radiš, i to je to. Lepo je. Kažite mi, proizvodite još neke pčelinje proizvode, ne samo med? Da, mi sad, pa možda od pre, možda jedno 4 godine, skupljamo i polenov prah. To smo sada videli s ove podnjače, to su sve sa skupljačem polena. Tako da i to iz fondacije, mađarske fondacije smo konkurisali za te sprave za sušilicu, vrcaljku, sve što je ono bilo, i sad onda može i to proizvodnja toga i propolista naravno. Imam stare kupce, da, i starije i mlađe, i nove i starije. Imam i nove koje dođu pa uzmu, mislim ima koji stalno koriste, oni navrati pa dođu, znaju daj mi to i to i ne pita cenu. Ovi novi koji uzimaju tako na malo, možda četvrt kilograma, pola krimu, ajde probamo, pa koju vi preporučujete. I onda tako, jednom uzmu pa dođu i drugi put, lepo je bilo, ili sad ću drugu vrstu da probam. Mada ja uvek kažem i na pijaci, dođite bez obaveze, probajte bilo koji med, može svaki med, bez obaveze da kupite, pa da, eto, da probaju pravi med, pa posle toga, ako moj med skup, nek uzme ono jeftinije, ali kad probaju onu i moju, ja mislim da je to dve različite. Porodica Torma svojim primjerom pokazuje kako zajednički ciljevi i uzajamna podrška dovode do uspeha, a Nandorov i Magdalnin unuk sve to posmatra i uči od malih nogu. Olga Mršić došla je iz Rusije u Zrenjanin pre 30 godina, a kako nije imala priliku da radi u struci kao vaspitač, naučila je da koristi svoje kulinarske sposobnosti i počela je da priprema razne proizvode od voća i povrća. Ono što je novo ovog leta jesu džem od višanja i salata od mlevenog paradajza. Sad, ove godine u ponudi novo je pekmez od višanja. To ranije nikad nisam pravila. Sad, proces je malo komplikovaniji, pošto svaka višnja mora da se iscepa, pa da se samelje, tek onda se kuva, ali ukus fenomenalan, to sad imate. Na mojoj tezgi pravila sam ove godine i pekmez od jagoda, to isto nisam pravila ranije, pošto ne mogu da dočekam paprike crvene da krenem da pravim moj specijalitet ajvar. Sad, znači, imamo i paradajz, sad trenutno to je mleveni ljuti paradajz, onako koriste se kao salata, i to bi bilo to sad za ovo vreme. E sad, polako će da se krene sa kajsijama, bit će i pekmeza od kajsije, od bresaka i naravno ajvar. A to je neki poseban specijalitet, ta salata od paradajza? Obično su navikli ljudi da kupuju kuvani paradajz. Ovo je drugačije, drugačiji ukus, i on se ne kuva, sačuva sve svoje sastojke i bude gust i može odmah da se koristi. Koliko se vama isplati ta proizvodnja, s obzirom da se ulaže zaista malo više truda da biste to sve pripremili i ovako izložili? Pa neki put se isplati, neki put se ne isplati. Juče sam pravila neki paradajz koji je pečen u rerni, on se peče 2 sata i onda se priliva sa maslinovim uljem. Uglavnom, ceo proces traje za jednu teglicu 3 sata. I sad još razmislim da li ću da ga donesem ili ne, ali verovatno hoću da vidim kako će to da se dopadne mušterijama. Kako se kreće cena? Pa cene sad zavisi od proizvoda, od 200 dinara paradajz do
250-300 dinara pekmez od pola kilograma, zavisi od, od čega. Od kajsije će biti nekih 400-450 dinara, od višnje je skuplji, pošto je višnja je i sama višnja skuplja i kažem dugačak je proces proizvodnje, ali uglavnom 300 dinara je teglica, bukvalno eksplozija ukusa u, u ustima kad uzmete jednu kašikicu toga. A kada je reč o paradajzu, to je 200 dinara po litru. Da, 200 dinara po litru. Na Olginoj tezgi mogu se pronaći i razne vrste cveća, pored svih njenih proizvoda, kojih će tek biti. Na stadionu fudbalskog kluba Napredak u Česteregu održana je četvrta štraparijada uz zabavni program. Štraparijada predstavlja takmičenje konja u povlačenju trupaca. Ljubitelji ove manifestacije ističu da životinjama ovakve vrste takmičenja nisu teške. Nije to teško ništa. Koji i sam čovjek ili može da vuče ili ne može. Ako može da radi, on radi. Ako ne može da radi, ne može da radi. Znači, ako je sposoban za to, on može. Ako nije sposoban, ti ga neš ni terati u to. Ista ljubav je eto da se družimo najviše. Da svi budemo tu zajedno. Pa onda odmerava snage koji je bolji konj, koji loši i tako. Jedan od organizatora Marko Gligić rekao je da je štraparijada jedan vid očuvanja tradicije. Ideja se rodila pre 6-7 godina po uzoru na dešavanja u, u Bosni i Hercegovini, odakle su uglavnom ljudi koji žive u Česteregu su doseljeni u dva navrata. Jeli. Jedni su doseljeni, drugi su raseljeni ili izbjegli. Jednostavno, da bi se sačuvala kultura, tradicija, način života ljudi koji su došli ovdje, da novije generacije ne zaborave ono čime su im se bavile dede i babe, od čega su živjeli. Tako je počelo i onda se to pretvorilo u, od, od obične ideje da to obeležimo, pretvorilo se, evo vidite, danas u jednu ozbiljnu manifestaciju. Njihov zadatak je, kao što vidite na stazi koja se nalazi iza nas, da trupce koje su podeljene po kategorijama, imamo laku i tešku kategoriju, samce imaju konje koji vuku paru, da izvuku za vremenski period od 5 minuta. Naravno, neki to uspiju ranije, neki ne uspiju uopšte. Nije dozvoljen fizički kontakt sa životinjom, znači o tome se vodi računa, da, da ne narušavamo nikakve, nikakve parametre koji su neophodni. U principu, koliko mora biti vešta životinja, toliko mora da bude vešti i vodič koji će naći način da je, da je obodri bez ikakvog kontakta, bez nekog, jeli, neke primjene fizičke sile, da, da ona što pre odradi taj deo. Pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević napominje da ovakve manifestacije nose određeni turistički potencijal. Ovo jeste manifestacija koja je važna i sa turističkog aspekta, jer ona oživljava ruralni turizam, turizam na selu, a s druge strane važna i sa očuvanja tradicije, jer nas podsjeća na sve ono što smo bili, odakle su ljudi došli, žele da sačuvaju te svoje osobenosti, a isto tako ovo je i privredna manifestacija, ovdje se pokazuje i neka privredna aktivnost. Dakle, ovo su upravo manifestacije koje Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam želi da podrži i očuva zajedno sa vrednim ljudima iz lokalnih samouprava, jer oni objedinjavaju sve ono čime se bavi Pokrajinski sekretarijat. U organizaciji je učestvovao Pokrajinski sekretar za privredu i turizam, turistička organizacija Opština Žitište, Opština Žitište, lokalna udruženja, kao i Fond za izbegle i raseljene. Semenska proizvodnja zahteva dugotrajnu proceduru, koju najbolje poznaju članovi domaćinstva Polovine iz Banatskog Karađorđeva, koji se ovom poljoprivrednom proizvodnjom bave duži niz godina. Proizvodnja cveća, voća i povrća, pogotovo u ovako sušnom periodu, zahteva puno posla, koji je ova porodica ravnomerno raspodelila na sve svoje članove, pa i one najmlađe, koji su ovom prilikom bili naši domaćini i odveli nas na obližnje njive. Sofija sa svojih 13 godina već uveliko pomaže roditeljima kako na njivi, tako i na pijaci i plasteniku. Ovom prilikom društvo joj je pravio petogodišnji brat Filip, koji, iako mali, ume da pomaže, pa ako ništa drugo, bar da prinosi i sakuplja saksije. Ove godine, osim ratarskih kultura, na njihovim njivama se može naći semenski luk, lucerka, hrizanteme i cinije, koje su već uveliko iscvetale i uskoro očekuju svoju prvu berbu. Semenski luk lagano zori i spreman je za berbu, sušenje i transport.
Voće kao što su dinje i lubenice dobile su ovih dana i dugo očekivanu kišu, koja, ako nije zakasnila, sigurno će im pomoći. Celokupna poljoprivredna proizvodnja u gotovo bilo kojoj grani uvek zavisi od atmosferskih uslova koji određuju prinos i kvalitet. Mladi domaćini prošetali su se nama kroz njivu, a starija sestra istakla je da joj ovakva vrsta posla ne pada teško, jer kad se dobro izorganizuje, uvek ima vremena i za druženje i za školu, i zaključila da u svakom slučaju njihovi roditelji umeju da nagrade njihov rad. Selo Aleksandrovo u opštini Nova Crnja ove godine proslavlja veliki jubilej 100 godina postojanja. U to ime Klub prijatelja Aleksandrova u saradnji sa mesnom zajednicom Aleksandrovo i bibliotekom Branislav Nušić, kao i osnovnom školom Branko Radičević, organizuje izložbu pod nazivom Naših prvih 100 godina u spomen sobi mesne zajednice Aleksandrovo. Jelka Čokulov-Filušev, profesor srpskog jezika, a inače i član Udruženja ratnih dobrovoljaca 1912. do 1918. veoma predano radi na pripremanju izložbe, dostavljajući vredni materijal, a njen motiv bio je da decu uključi u sve radove. Sve ovo biće predstavljeno tokom Ilinskih dana koji traju od 30.7. do 2.8. Mi smo se već čuli i videli i kad ste bili pre izvesnog vremena, pitali ste šta možemo učiniti ili tako povodom rada sa decom. Evo ga, ovo je rad sa decom. Motiv da se okupe deca i da ona učestvuju u proslavi jubileja. Svi mi znamo malo, stari ljudi možda nam mogu još ponešto reći, ali što se tiče dece, ona su se priključila klubu prijatelja Aleksandrova još pre nekoliko godina. I sad, povodom pandemije i svega toga, mi smo naravno stali javno sa radom. Prikupili smo materijal i spremamo se za izložbu. 30. jula u 20 časova treba da bude otvaranje ovog dela izložbe, a drugi deo članova kluba, to su prosvetni radnici osnovne škole Branko Radičević, oni će 2 sata pre nas otvoriti svoj deo izložbe. Ovo je jedinstvena prilika da se sada deca upoznaju, čuju, vide i tako dalje. Mi svi imamo svoje porodice i svako ima neku svoju bolnu tačku, koje god ovde bio, evo, za samo ovih, da kažemo, pola sata što ste tu, videli ste da je pronašao nekoga svoga, da ga je fotografisao, da je željan da vidi tu fotografiju, da se seti toga čoveka, mislim čoveka, žena, žene, deteta. Cilj mi je da se Aleksandrovo stavi u red mesta koje su svesne da su posebne i da se na tome posebno poradi. Zato mislim da nije kasno. Zato što mi, recimo, smo veoma radoznali ljudi i vrlo smo otvorenog duha i sva ostala mesta, sela, gradove, sve manifestacije ispoštujemo. Ali nekako treba da smo svesni da mi imamo baš posebne vrste manifestacija koje drugi nemaju. Nalazimo se na sredini izložbe. Ovo je Aleksandrovačka soba. Ovo smo oformili, da kažem, moj muž Milan Filušev i Jadranka Volaro su se tu najviše angažovali. Naravno, ovo su sve eksponati divni, krasni, ove koje su donosili naši ljudi, žene. Dakle, do sobe smo smatrali da treba pažnju da posvetimo Aleksandrovu. Znači, prethodni panovi su Aleksandrovo. Onda ide Drugi svetski rat, pa onda posle toga idu velike livade. Znači, naše selo je imalo tu privilegiju da nekoliko puta menja ne samo državu, nego i ime. I praktično sam nešto računala, ne znam da sam tačno izračunala, oko 50 godina je i jedno i 50 godina drugo ime postojalo. Radovan Pejić i Slobodan Stražmešter govorili su nam o svom doprinosu izložbi i prisjećali se Aleksandrova kako je nekada izgledalo. Kad sam otišao u penziju, ja sam se posvetio istraživanju moje porodice. Onda posvetio sam računaru, radu sa računarom i sve poslove koji su u vezi sa tim, da bi mogao da na neki način da rekapituliram sve događaje
od moju biografiju, uračunajući tu porodičnu hroniku, sva dešavanja koja su važnija dešavanja u mojoj biografiji od završetka učiteljske škole, kasnije rada u Bosni godinu dana i odlaskom na carinsku službu u Sloveniju. Kad sam otišao u Sloveniju, odnosno u penziju, ja sam se posvetio, kažem, mom selu, znači vratio sam se definitivno nazad. I od tada sam u saradnji sa našom prijateljicom Jelkom Filušev i Jadrankom smo organizovali jedan performans, bio tu predstava nekih mojih viđenja, mog sela, mojih sećanja o atarima, o Aleksandru uopšte, o školovanju, o školi, o sportskim dešavanjima u Aleksandrovu, sve ono što sam smatrao da je bitno da se ne zaboravi. I između ostalog, dve teme su interesantne za ovaj ovde događaj koji se sad organizuje povodom proslave stogodišnjice. To su zarobljenici koje sam ja posebno istraživao, zarobljenici Drugog svjetskog rata, u kojem su bili zarobljeni petorica naših Aleksandrovaca, među kojima bio moj otac. U povratku iz Nemačke, on je donao neku arhivu i ja sam tu arhivu pretražio, pregledao i vidio našo neko pismo koje me vodilo da ja to me motivisalo da pronađem jednog njegovog prijatelja iz zarobljeništva u Srbiji i koji mi je dao dodatni motiv da ja istražim tu celu, to njihovu istoriju, njihov odlazak i povratak iz zarobljeništva. Sve to su oni kad su se vratili nazad, moj otac je doneo preko 30 fotografija iz zarobljeništva, koje su mi između ostalog ovdje su samo neke. I u odlasku u Nemačku nisam se nadao da će od svega tog, od početka do kraja postati jedna praktično doći do izrede jednog, da kažemo, jednog reportažnog zapisa koji je sve zajedno sa materijalom i sa fotografijama, mislim i prilično obimno je negde oko 30-40 strana. Drugo nešto u vezi sa nekim fotografijama ove koje su ovde, da li su obuhvaćene, ja nemam pregleda šta je sve uključeno u tu u izložbu, su naši atari, naši bunari u selu, u ataru i to mislim su najvažnije teme koje sam sa generacijom naših pet ljudi ovde su mi pomagali, napravili sam jedno putovanje po ataru i iz toga isto tako nastala jedna reportaža, odnosno performans. Ja pamtim selo mnogo bolje nego danas, bar po meni. Rođen sam pre 77 godina, radio sam u firmi 41 godinu. Bilo je za jednu platu mogao da živi jedna porodica od četiri člana i bilo je svega i svačega. Ja sam radio u poletu u Aleksandrovo, bilo je u izobilju svega. Kad sam počeo da radim, bila je to mala, bilo je nas 22-23, da bi bilo 228 radnika kad sam ja otišao u penziju. Mogu da kažem da se radilo dosta i puno, kupljeno je 3000 jutara zemlje za moj radni vek. Otvorena je mešovna stočne hrane, skladište luka, gde smo proizvodili za celu Jugoslaviju, čak i u Sovjetski savez smo iznosili Arpadžik, gde smo bili glavni. U sklopu svega toga imali smo kuhinju koja je bila fantastična. Mogu da kažem da možda i malo slabiji hoteli nisu imali bolju kuhinju nego mi što smo imali. Trenutno sam potpredsednik društva vatrogasnog i danas ima mnogo, i u vatrogastvu je drugše danas. Pre bilo je oko 80 vatrogasaca u Aleksandrovo, da ne kažem da bi tvoj deda i pradeda. Danas u matičnoj knjigi postoji oko 37 ili 38, od toga se odaziva možda 20-ak. Danas je došlo mlado rukovodstvo koje nema, ne znam kako nema vremena za to, ali evo trudimo se da malo to oformimo, da opet krene malo bolje to vatrogastvo. Tu smo, za ne daj Bože što se kaže, kad ustreba da izađemo na akcije, da pomognemo koliko možemo.
Pošto na mlađima svet ostaje, a kako i treba da bude, u petak u 18 časova biće dostupna izložba dečijih radova Moje selo Aleksandrovo, a posebno su se istakle i učiteljice osnovne škole Branko Radičević, kao i kulturno-umetničko društvo Aleksandrovo sa dugom tradicijom, koje će nastupati tokom Ilinskih dana i koje svake godine posebno uveličava ovu manifestaciju. U ozelenjavanje, uređenje i zaštitu zemljišta na obalama Begeja i delu bulevara Veljka Vlahovića, kao i za pošumljavanje, Zrenjanin ulaže 20,5 miliona dinara. Projekte je podržalo i Ministarstvo zaštite životne sredine, koje je na konkursu za sufinansiranje projekata očuvanja i zaštite zemljišta kao prirodnog resursa Zrenjaninu odobrilo 13 miliona dinara, a preostali iznos grad izdvaja iz svog budžeta. Zaštita životne sredine i investiranje u zaštitu životne sredine je u stvari jedan od glavnih prioriteta našeg grada i upravo ovi projekti koji smo dobili od Ministarstva zaštite životne sredine to i dokazuju. Ovo je drugi projekat na kome smo dobili značajna sredstva i sa ovih 16,4 miliona dinara kao i sa 4,2 miliona dinara iz prethodnog konkursa, to je gotovo 20,6 miliona dinara koje uložimo u samo zelenilo i poboljšanje životne sredine. Konkretnije ovi projekti se odnose na dve lokacije, u pitanju je ozelenjavanje i ulepšavanje obala reke Begej između dva mosta, između takozvanog žutog i pešačkog mosta i ozelenjavanje dela bulevara Veljka Vlahovića u najvećem naselju u našem gradu. U pitanju je uređenje zemljišta, zamena sadnica koje su oštećene, imat ćemo blizu 200 novih sadnica, imat ćemo preko 2000 žbunastih stabljiki, imat ćemo 2000 kvadrata novih travna tih površina i to će u mnogome da ulepša i našu životnu sredinu i naš kraj, naravno, ali utiče na smanjenje štetnih uticaja gasova koji imamo od prevelike upotrebe automobila, konkretno kada je u pitanju bulevar Veljka Vlahovića. U Srednjobanatskom okrugu i gradu Zrenjaninu najmanja je pošumljenost u celoj Vojvodini i Srbiji. Konkretno i u Srednjem Banatu i konkretno i u gradu Zrenjaninu taj procenat je takođe loš i upravo su ovi neki postupci, mere kojima mi pokušavamo da podignemo taj procenat pošumljenosti teritorija u našem gradu. U narednom periodu svakako ćemo se truditi da značajan akcenat, kao što sam rekao i prioritet, damo u poboljšanju zaštite životne sredine i konkretno u ozeljavanju naših parkova i zelenih oaza kojih u našem gradu ima dosta. Projekti moraju da se realizuju do kraja godine, imajući u vidu specifičnost izvođenja radova koji treba da se obave u jesen.